Ovo buraziru, znači nisam trebalo, nismo trebali ovo puštati, iskreno. Sad ti se ide na žurku. Da, da, da. Sad mi se ide ono, pa vidi. I uzmi ja tako prođem kroz te klipove. Koje imamo snimljeno kao uvijek. I zaplačak. Pusti suzu u mušku najtržu. Sediš se kako se živelo, kako se živi sada. Da. Otkri mi jednu ono kao floor banger bombu neku koju imaš u šteku koju... Imam više, imam više. Jednu mi daj, ja ću jednu tebi. Ali neću moći da iskoristiš, vjerovatno nikad. Imam više, imam Ajde više. Ajde da čujem, jednu. Ime? Da. Gloria. Čije to, šta je to? To je moja i sa mojim drugarom Med2Med. Pa moram da je rađem negde, brate. Ne možda je nađeš jer još nije izašla. Pa ja ću tebi da dam jedno ovako. Dobro, ja ću tebi poslati da čuješ. Ajde, može. Dark Science Rust. Ne znam šta. Poslušaj. Fantastično, ali teško ćeš i uklopiti u setove, ali poslušaj ovako. Možemo pa, uvek možda se uredi. Da, dobro. Što mi isto zanima, da se dešava, sigurno da se dešava koji svakom DJ-u. Ono, ti ljudi prilaze pa smaraju za pesmu. Kako to hezluješ? To verujem da je to omiljena stvar svakog DJ-u. Znaš, ono... Samo kažu ne može. I znaš šta sam radio? Ali još recimo kad su ljudi pijeni u klubu i to, ljudi su na valenci. Kako se rešiš toga? Šta radiš? Budem iz fazona, jel plaćaš kao kad odeš ono živo muzike, jel kao častiš muziku, kao pa da. I onda su ljudi iz fazona, au brat, pa ti si DJ, kao. Kako to ne imaš? I onda odu. A te dao nekad neko lovu da mu pustiš? E, jeste, jednom sam rekao, ili hvadi ovako soma. Ja rekao, brate, neću, ja ti pustit ću ti pesmu zato što si izvadio. Da, su ljudi bukvalno tako, vjerojatno je DJ bio spazon, ono, kao plati ili šta god, i lik je dao pare, kao, hoću tu pesmu i dao mu je pare i lik je pustio. Jednom je lik dao 50 evra što sam pustio neku pesmu, ali nisam mu tražio, sam je izvadio. Sam, pogodila ga, pogodila ga, buras, to je to. Strava, brate, dobro ti bilo, dobro handlers. Ili jednostavno, da, kao, može, ide. E, da, i ne pustim nikad, kao. Kao, važi, samo ideš svoj. Imaš ljudi koji dođu, kao, brate, ajde, oće li, kao. Ne mogu da nađem. Evo, maturi, samo što nije, čekaj sad, ne uklapa se. Ili kažem, ne mogu da nađem, nemam jednostavno. A, brate, ali ima, koliko ljudi ono, baš želi da zna DJ-a? Puno, a? Pa, kako kad, od mesta do mesta. To je neki, brate, poseban trip. Ali znaš šta više ljudi vole? Znaš šta više vole? The Blaze DJ. To je dobra priča. E, to znam, da, ja sam godinama radio ono, u R&B klubu i to pa znam. Obično vole da se onako svi stanu iza tebe i da te guraju, te udaraju redovno i tu im je kao... Tu su glavni neki. Nekad se iznervira kad mi ono baš budu tako blizu. Pa verujem da se da iznerviraš. Ja volim, brate, The Blaze, ne volim da se gura. Majke. Ne, bez veze, ali ne ustanem gde hoćeš, stanem u čošak tamo. Znači ako neprijednu situaciju sa nekoj nastupa ili nešto može da se desilo da ono... Pa nemam, uglavnom nemam. Da, uglavnom mi sve prijatno. Da. Dobro je da je tako, da. Dobro. Daj da podsjetimo ljude koji su se možda sada uključili i nisu nas pratili od trenutka kada je naš drugar Stefan došao ili Erik Kasel, kako god želite. Duksevi, majice, brend, ceo merch, ceo fazon, znači kreće totalno ludilo. Možda niste ispratili, ali ovo je onaj moment i onaj materijal na ovom logo u koji... Reflektiv je, da, koji svetli kada se upali blitz. Tako da ako želite da imate ovakav neki primjerak, budite brzi jer su ograničene serije, limitirane su, ima mali broj komada, tako da kogod želi da ima ovo i da nosi ovo, neka bude brz. Sad će Instagram, Zero Roses, donja crta. Donja crta, tako je, da. Možda ćemo nešto da vam organizujemo, sad ćemo vidimo da ga ubedimo da vam da neki naš kao promo kod razvlačenje to, pa dobijete neki popust. Ali opet, s druge strane, možda i nije to prava priča jer ovo je limitirana serija, tako da bolje da pohitate i da, i da uzmete ovu priču. Zapratite ih na Instagramu, mislim, zapratite ga na Instagramu ih, pošto oni to rade. Da vidite kako to izgleda i kada je zalazak i kada je... Da, stižu nove majice, to si isto pomenuo, Stefane, je, da. Biće svašta novo. Vratit ću moj dobri. Kaži ti nama šta ćeš sada da radiš i gde ideš posle. Idem da treniram. Bravo, moj studio. Čovjek, ja posle misli idem na trening. Ja isto. Teo sam jutros, ali nisam mogu da ustanem od 5, baš me mrzelo. Baš je bilo vreda. Lego sam kasno. Rekao je, ustaću, istuširat ću se, doći ću ovdje, pa ću... Nemam, moram počne da treniram, brate, nemam dodirnih tačaka više s ljudima. Kako neko spadaš iz pozona. Uzmi, dođi bajsem na posao. E, hoću, ali nemam gde da se tuši na posao. Kapiraš, sedim ovdje, materi, naš, ono, jedino u šorni. Mi ne želimo da dođe bajs. Nama je draže kad dođe rodoškoli. Ja sam probao jednom, ali su oni rekli, ne, kola. Kola, klima. Veruj mi, kola. Kola, klima, nemoj ništa da se sekiraš, razumiješ. Nemoj da eksperimentiš. Da, da se ne zezao mi.
Vidjet ću nešto da si našao, mislim ja treniram. Možeš i trtine. Treniram, da misliš da si na bajsu. Da. Ili električni bajs. Električni trtine. Ili da uopšte ne dolazim. Samo blame game. Stefane, što tiče isto, imam pitanje da, jer muzike i festivale i to sve, ali imaš neke dalje planove? Da, da, sad pregovaram sa nekim festivalima, uskoro izlaze neka nova muzika, ta koju sam pravio. Nisam htio da izdajem muziku dok je bio lockdown, jer nema pojma, jer zapravo sad je, uglavnom je ta muzika koja se pravila bila za Spotify, onako da je slušaš radijski, a moja muzika je ipak više neki festival, klubovi, jednostavno čekao sam taj trenutak da sad sve kreće bolje i bolje. Što možda ne uradiš tu neku varijantu, to kao, sad si spomenuo radijski, što ne uradiš neki, možda kao obradu neku, kapiraš što ti kažem? Pa zato što moje lično mišljenje da je postalo previše neoriginalno. Nemaš više ništa kao svoje, nego radiš obrade i to kao puštaš. I to se sluša, ja sam toga svjesna, ali ne želim to. Želim da imam svoju muziku, pa neka neko bude, neka neko radi moje obrade. Dakle, to mi je neki cilj. Čekaj, ne znam, nisam skapirao dobro. Jel se pregovara, hoćeš možda ići na neke festivale, ako ih bude bilo, jel to već postoji opcija? Imam sa nekim ljudima sa kojima sam i dalje u kontaktu i dok je bila korona u jeku. Sad sam u nekim pregovorima, ako bude moglo, ako se pusti, da kao možemo da idemo. Tako da to su neki planovi, ništa nije 100% potvrđeno, samo znaš kako to ide sad. Jedan dan može, drugi dan ne može. Ali ajde da verujemo da će sve moći da bude. Mislim da sve neizvestno još uvek. Da verujemo da će moći da bude. Pa, ako bude, sve će biti neko mene na Instagramu, na Facebooku. Ide leto, svi se mi nadamo da će biti ono, konačno nešto, da će se vrati tačnije. Pa ja isto mislim da hoće, da će biti malo bolje nego. Burazeru, znaš šta ti želim? Ono, epic. Isto ime imate. Taj fazon. Znači, kao što ima Epic 2.0, da ti imaš ono Erik 3.0, i onaj... Da razumeš to i znači taj status, tu varijantu i to. Čućemo se, bit ćemo u kontaktu kad budeš izbacivao ove nove stvari. Zero Roses Instagram, nemoj da niste zapratili to. Znači, kad budeš to, mi ćemo eventualno skinemo fotke ili da dođeš opet da nam donesu majicu, da pogledamo kako to izgleda i šta se tu dešava. Reci nam još samo jednu stvar, veoma je bitno. Kako je vreme napad? Vrh. Nismo gledali, da, nemamo. Ovaj odgovor je sve. Vrh. Nisam nikad radio vremensku prognozu. Mi imamo jednu našu koleginicu iz Makedonije. Eleonora se zove i ona nam radi vremensku prognozu na makedonskom. Zato te pitamo kako je vreme, nju ništa te razumemo. Eto, tamo ovo je moj drugar Galoski da znam kako mu je vreme. To je to. Hvala ti, bratić. Hvala vama. Budi dobar, uživaj, evo, odgledaj s nama vremensku. I da nas pozoveš obavezno čim bude neki nastup, nešto da god. To definitivno. Da idemo, da džuskamo i da uživamo. Ja ću da pijem, vi džuskajte. Filipa teško. Pošto se još nije javio, da li je dobro. Gledamo vremensku, da vidimo kako nas vreme očekuje. Nastavljamo, pa ćemo malo pregled noći. To za vas koji ste se kasnije uključili. Zero Roses Instagram profil. Naš brat Erika Sel, Stefan Lazić bio u gostima, donao neke dukseve, videli ste. Pogledajte na Instagramu kako izgledaju, naručite. Mi se vraćamo, posle nastavljamo, imamo još malo vremena, imamo puno vremena. Iva, je li otišla? Ok, daj vremena. Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli u današnju vremensku prognozu. U Srbiji danas očekuje na znatno toplije sunčanije vreme sa dužim sunčanim periodima pre podne, a popodne doći će do naoblačenje i moguće kratkotrajna kiša. Minimalna jutarnja temperatura će se kretati od 5 do 12 stepeni, a dnevna maksimalna temperatura od 24 do 27 stepeni. Duvaće slab do umeren južni i jugozapadni vetar, a pritisak bit će malo podnormalan. U Beogradu danas također znatno toplije vreme sa dužim sunčanim periodima pre podne i u tokom dana, a u tokom noći je moguće naoblačenje popraćeno kišom. Minimalna dnevna temperatura bit će 12 stepeni, a dnevna maksimalna temperatura 26 stepeni. I u danima koji dolaze očekuje na znatno toplije vreme sa dužim sunčanim periodima, ali također je moguća i kratkotrajna kiša. Želim vam lep i prijatan dan. We'll be right back.
E, spala knjiga na dva slova, braću, nemoj odavde da me snimaš, matori, si normalan, bre, brat. To je već bolje, a? Nemoj odavde da me snimaš, kao nijetkuda nema. Da. Tako je. Ilija, seo si na žabu, druže. Seo sam na žabu, tu je žaba, da. I nikad više, evo, iskreno, to je moj drug žabac, evo ga ovde. Da, znaš ko je to žaba, braću? To ti je žaba, iz pesme Zmija žaba. Jer ti si zmija, to je to. E, dobro. Zero Roses. Stvarno dobra priča, sviđa mi se koliko su truda ono, naš kao razmišljenja uložili u sve to. Ja volim kad je neko posvećen nekim stvarima kojima se bavi. Meni je ovo bilo genijalno, generalno ovih klipovi što smo imali prilike da vidimo. Stvarno se trude, ono, vidi se da, mislim, momak radi strava svoj posao i cijela ekipa koja je oko njega. Što znači vidi se da je to jedan dobar tim, zdrav. Jest, jest. I da funkcionišu dobro, tako da želimo im svu sreću i jedva čekam da ispratimo njihov napredak. Tako da, dobro. 9:15 je, dobrodošli u razvlačenje. Imamo da odradimo još nekih par stvari za sve vas koji ste se kasnije uključili. Rekli smo, čuli ste i vremensku prognozu, videli ste i kratak Rikelme. Ajde, reći ćemo mi koliko je trenutna temperatura. Ako je imam negde ovde, a nemam je, bravo za mene, onda nećemo. Evo ćemo, 17 otprilike u prosjeku u našoj zemlji i bit će danas lepo sunčano, ceo fazon, ništa se ne skinite. Dobro, vidjet ćete pregled noći, ali imamo jedan onaj kratak isečak da vam pustimo i jedan novi ljubavni par, totalno nijotkuda neočekivano. Tako je, to su Mina i Mišel, da. Ne znam koliko je to iko od nas očekivao, ali eto, svašta se u Zadruzi dešava, pa ovaj... Pa da pogledamo. Svašta je moguće tamo, da. Da pogledamo, da gledamo kako se ljube. Jer mi smo voajeri. Jeste. Kad je Iva mogla da snima ljude na radnici, da li... Glavni voajer nam je trenutno otišao, da, ali evo, tu smo mi da je... Pazi, Iva je snimala... Dobro jutro. Iva je snimala na Adi Ciganliji dvoje ljudi kako onako, razumeš, se sunče. Eto, ma ne, ovo drugo. Da. Ajde vidimo Minu i Mišela, možda će i do toga doći, ko zna.